Radovi započeti 5. maja na sanaciji obala i vodotokova reka Ovnice i Ljubostinje završeni su pre 20 dana, rekao je danas zamenik direktora Srbija vode Ivan Živadinović. Praktično za 2 meseca vodoprivreda iz Smederevske Palanke ovaj posao odradila i 600 metara uzvodno od ove tačke i 600 metara nizvodno regulisala je korito reke Obnice. U Osečini smo imali obimne radove u zadnjih par meseci, veliki projekat na uređenju reke Jadra, onda imaćemo projekat uređenja reke Ubače u Ubu i mislim da je u našem programu za ovu godinu Valjevski kraj, to jest Kolubarski okrug, dobio dobar procenat od tih radova koji ćemo mi raditi na teritoriji Republike Srbije. Kao što Valjevci znaju, ovde je bilo dosta problema u prethodnim godinama. Čak je u 2005. godini došlo do toga da i zatvorenici u obližnjem zatvoru budu ugroženi. Mi smo ovaj posao uradili kao našu zakonsku obavezu da štitimo teritoriju Republike Srbije od poplava. Pored uređenja priobalja ovih dveju reka u Kolubarskom okrugu, biće realizovano još ozbiljnih projekata. Javno preduzeće Srbija vode za uređenje reka u Srbiji predvidelo je sredstva za projekte vrednosti 4 milijarde dinara, a ono što predstavlja problem je nedovoljan priliv sredstava za odvodnjavanje, zagađenja kanalskih vodotokova i korišćenje zemljišta. Ovom prilikom Živadinović je apelovao na preduzeće vodoprivrede iz Smederevske Palanke zaduženo za održavanje vodotokova Kolubare i Ljubostinje da budu ažurni i ne čekaju da voda zapuši vodotok jer je održavanje najvažniji deo posla. On kaže da će preduzeće Srbija vode učiniti sve da predviđene radove završi do kraja godine. Ukoliko to ne bude bilo moguće, bit će bar započeti.